U vrtiću Šećerko održan je novogodišnji program povodom dolaska Deda Mraza i podele paketića. Šećerci su igrali i pevali, atmosfera je bila euforična i praznična, kako i dolikuje. Pera imaš salu, u toj štali živi kuca, kuca, čika pera imaš štalu, u toj štali živi Idemo. Čika pera ima Danas smo se okupili u našem vrtiću zbog dodele paketića mlađim uzrastima, jasanoj, srednjoj i starijoj grupi. Juče smo imali novogodišnju priredbu u hali sportova za ostalu decu. Ja bih poželjela svoj deci, naravno i roditeljima, sve najlepše u novoj godini, da i dalje budu veseli, nasmejani i srećni kao i do sada. Vaspitači sa svojom decom su pripremili prigodnu priredbicu za današnji dan za Deda Mraza. Novogodišnje priredbe biće održane sutra u Leptiriću i Nevenu.